dosta... Ima i neke, pošto sam patila od bulimije, posle njega sam se i razbolala. Zezaš. Pa da, zbog toga, baš sam ga volala. I mnogo liči na ovog bivšeg Kristijana. Da, baš liči. U jednom momentu kad sam njega upoznala, mislim, aj sad pričam mjesto to Anđelo, kad sam Kristijana videla, sedim sa njim i muka mi je, povraća mi se koliko me podsjeća na njega. Ne mogu to da vam opišem. I odem do WC-a, ne znam šta da radim. Koliko mi je bilo muka, mimika, usne, pogled, katastrofa. Nebitno. Sve u svemu, bili smo godinu dana zajedno. Ja sam donekle mislila da to uradim da bi ga zadržala. Ja sam bila odlepljena za njim. Koliko budala, baš sam onako klinački. Pa, dve godine. I bili smo kod mene. Nisam se joj nešto kao plašila uopšte toga, niti me je bolelo. Ja sam baš nekako hrabra. Čak sam ja bila preko njega. Jako meni to bio prvi put. I sveće da me ništa nije bolelo. Ja sam onako preko njega bila. I želja toga, razumeš, pa odmah sedneš na njega. A žena, nisam ja bila toliko žena, bila sam jako hrabra, znaš kao ja da se dokažem. I on mene kao pitano, klasično, kao, jesi sigurna? I ja kao, znaš, poljubim ga i samo kao, sedna! I sada sam otišla jedno WC i sad, pa što sam ja ta trenirala balet, ja se vraćam, kaže meni kao, jel si sigurna da sad nisi povredila, da ćeš moći da razviješ balet, da treniraš? I sad ja kao, moći ću, odlazim ja do WC, dižem ja noge, da ti da li mogu da... A si krvarila? Da li sam ja njega varala? Ne, da li si krvarila? Jesam, sjećam se, gaće nisam znala gdje da stavim. Ja kod drugarice odem, nosim gaće u neku kesicu i bacim ih u neki šarac, u neku rupu. Tako da, ali baš mi je onako bilo lepo i baš sam ga volela i rado se sjećam. Da, ja isto. Ajde. Kao, jesi sigurno?